ljudi, ovo je naša treća epizoda Kantera. 1.6, odlično. Sad ćemo mi u ovoj epizodi, igrat ćemo server Deat Match, tako, ja htjela kažem Deat Run. Izminite, Deat Match. I tako da, eto, možda bude zanimljivo. Za vama, ne mislim. Ovako, da znate da ubišemo mi ljudi i da, još ne, salim se. Da ćemo snimati GTA 4 za 5 dana. Zato što? Zašto? Zato što me pita Ermin zašto. A ja kažem zašto. Zato što morat ću da ne mislim ovaj bug. Znači, kad bi ušao sad, evo ja Ermin je dokaz. Svaki 5 sekundi buguje. Na primjer, 5 minuta buguje. Ma nije. 5 sekundi, 5 minuta. 5 minuta buguje to. Sekundi! Nije 5 minuta buguje, a 5 sekundi svaki. A ne baš 5 minuta, nego je... Toliko. Nije ozbiljno, jedno buguje se minuta. Pišite u komentaru kako može neki uđu u Kanter i crtaju nešto. A da. Y nešto tako crvenim slovom. Pišite u komentaru ako znate šta je to. Ma to su gluposti, Emine, ja znam to su gluposti. To je nešto klikne neko slovo, stanko nešto, boli me briga za to, LOL. Pišite vi, da znam šta je to. Zašto to služi? Pa znam što to slika. Zapravo neće odgovarati Emina pitanje, sad ovaj neki lik, ubio sam ga, dobro idemo dalje. Ubio sam i troje, evo još jednog da uključim njega. Tero. Bio sam nožan da ga se napravim, ne mogu zbog buga. Ljudi, manje ima bugova, sjećate se kako je u prvoj i drugoj epizodi bugalo, to je ne može da vjerujete. Znači, nekim je snajperom, ovaj dobro, dvojica mojih. U stvari, dvojica pred trojica. Dvojica protiv dvojice. Evo ga, uroknuo sam ga. Tek prvi. Ubio me. I on tebi, sad je nulni. Nisam ga vidio, ubit ćemo ga tamo. Baciš mu bombu. Neću bacit. Zamislite ljudi da u Kanteru ima jedna bomba, pa neka nije bomba, neki stvar, postaviš je na jedno mjesto i onda imate 2 komada da kupite i postavite jedno na jedno mjesto, na neko skriveno mjesto, a drugu postavite kada vas neko puca, imate malo health, ili se to zove health, kako god života, ajde, i samo postavite ispod sebe, iskočite u to i onda, zamislite, stvorite se u to tajno mjesto. I ti si mrta 35, ja ošao brzo. Ima koga? Ima, evo mi fokus. A kako sam igrao prije, dobro, sad sam ubio samo čat. Evo, ja će biti FTP. Znači, da li biti... Ček, koliko su? 5. Ja znam da baš igraš Kantera. Ermin će igrati poslije mene u 6. epizodi. 6. epizoda je najlijepa stvar. Koliko ti snimaš? Snimam Ermine. Boli me mzika. Ne znam Ajde, oga. privodimo kraj ovu epizodi. Da. Jednog, dvoje, tako, nešto je mučo. jednog samo, eto si skupio, jesi. Tako se Vidi vas ljudi. Ljudi, nismo završili. Evo, Vidi vas, čao. Nije čao, Ermine, još jednog mešano neki ubijenac. Evo, sad je samo bomba ostala. Super. To je ključ što se tiče ove epizode Kantera. I hvala što ste gledali ovu epizodu. I vidimo se vrlo uskoro. Ćao!